Poštovani građani Los Santosa, dobar dan, ja sam Mile Drvoseča, a vi gledate najnovije vesti. Vesti koje su obišle čitavu Kaliforniju. Zašto je biznisen dao 210 miliona za novi biznis? Još tri kontraverzne ličnosti povećale su brojno stanje na starom grobu. Muđa je pokazao svoju garažu vrednosti 1 milijarde, da li se iza svega toga krije reklama? Stigao je novi događaj Dan zaljubljenih, ali se i dalje čeka prolećni Battle Pass. Kada on dolazi, saznaje naša redakcija. Zato vas pozivamo da ostanete do kraja. Ne tako davno na gradskoj aukciji izašla prodavnica kućnih ljubimaca, gde su se našla dva poznata imena u trci za prodavnicu, izvesni Igor Bilanović i Nemanja Zajce. Aukcija se završila Pirovom pobedom neiskusnog Igora, koji je pazario pet shop za neverovatnih 210 miliona. Nekoliko sati kasnije nezadovoljni građani su se okupili ispred prodavnice koja zapravo i ne radi kako treba. Izvesni Igor u ponudi ima samo hranu za kućne ljubimce. Da li se isplatila kupovina prodavnice? Ekonomski stručnjaci kažu da je ta prodavnica najgori biznis od samog nastanka grada. Naša redakcija pokušala da stupi u kontakt sa Igorom, gde se on oglušio od naših poziva. Rano jutros, negde oko 3 sata izjutra, eksplodirao je auto i odneo nekoliko ljudskih života. Policija tvrdi da je u pitanju obračun mafije, istraga i dalje traje. Danas na starom groblju porodice i prijatelji oprostili su od kontraverznih ličnosti Sergija Brutala, Igija Cucele i Nikše Eše. Policija izjavljuje da su osobe poznate policiji od ranije i njihovo bogatstvo se procenjuje na preko 3 milijardi američkih dolara. Naš poznati youtuber Muđa i počasni medija stanovnik Los Santosa pokazuje javno svoju garažu, tvrdi da kolekcija auta vredi 1 milijardu američkih dolara, dok stručnjaci kažu da ne vide u garaži više od 300 miliona dolara. Zapravo iza cele te priče o car showu se krije novi stiker sa natpisom Trip, što je ujedno i reklama za novo piće koje je nedavno lansirao u prodaji. Zaključak: clickbait plus reklama nisko je spao jedan od domaćih najpopularnijih youtubera. U ostalom, što se tiče update-a, update nam je doneo događaj Dan zaljubljenih, gde se ljube dečaci i devojčice ili samo dečaci, to ostavljam na vama da saznate, gde mogu da dobiju dve moguće kutije koje mogu da se kupi u Grand Coinsima. Jedna kutija je obična standardna, dok druga je rare ili ti retko se dobija. Cena kutije na marketu pada intenzivno, za sad je neka cena 100.000 za obično srce i 300.000 za rare srce. U ostalom imamo i moje ljubimce, novi tab dodat, gde možeš da kavez kliknete na kavez i upotrebite vašeg ljubimca i odatle možda ga šaljete gde god želite, da ga pozovete da se šeta s vama, da ga pošaljete na spavanje kad nema energiju, da ga pošaljete na obuku. 10 levela vam treba da bi ga unapredili. Ima 3 vrste ljubimaca: običan, malo bolji i najbolji. I možete da kliknete na evoluciju kad postignete 10 levela na kućnom ljubimcu. Što se tiče Battle Passa, Battle Pass nam izlazi sledećeg meseca u neki od petkova. Sad je pitanje da li će to biti 8. mart, 15., 22. ili 29. U zavisnosti kad iz Grand produkcije budu bili spremni da ga relisuje, jer upravo rade na njemu. Dragi građani Los Santosa, to su bile vesti za danas. Mi se viđamo sutra na isto mesto u isto vreme. Vi se pretplatite za još ovakvog sadržaja. Nemojte slučajno da menjate kanal. Ja sam Mile Drvoseča, a ovo su najnovije vesti bile. Pozdrav. Nemam aktiva da imam, da ne budemo klošari. Kad uzmem te pare taj dan, jedan živimo ko bo.